Katastrofalne poplave i enormna količina padavina odnele mnoge ljudske živote koji su zaista i najbitniji. Međutim, pričinila je širom Srbiji veliku materijalnu štetu. Zbog prirodnih nepogoda u toku prošle godine u svetu je isplaćeno, odnosno šteta je bila preko 200 milijardi dolara. A ako ne računamo zemljotres u Kraljevu, do prošle godine šteta je iznosila negde preko 10,5 milijardi dinara. Gost intervjua hoću da znam, direktor filijale Niš, Miodrag Veličković iz Dunav osiguranja. Vi ste najstarija kuća u Srbiji, postojite gotovo vek i po i najveća kuća. Dobrodošli. Bolje vas našao. Pre svega želim da se zahvalim u ime kompanije Dunav, glavne filijale Niš, vama na pozivu. Gospodine Veličković, hoću da znam zašto je toliko slabi odziv građana za osiguranje domaćinstava, poljoprivrednih gazdinstava? Zašto je kod nas svest na toliko niskom nivou? Pre svega da vam kažem da je svest na niskom nivou iz različitih faktora utiču na to. Pre svega ekonomsko stanje našeg društva koje sigurno nije na zavidnom nivou. Tako da ono što se ulaže u osiguranje je sasvim mali deo. A takođe postoji, pogotovo sada, videli smo da je katastrofalna poplava zadesila naš narod i to je zaista jedna velika tragedija za srpski narod. Ljudi nemaju neko veliko poverenje osiguravajuće kuće što se tiče naknade šteta, pa je to jedan uzrok zbog čega je tako niska sve što se tiče osiguranja useva, plodova, životinja, domaćinstva, životnog osiguranja itd. A zašto je to tako? Mislim, u Srbiji uglavnom osiguranje plaćaju samo oni koji registruju vozilo. Dakle, to je ono osnovno osiguranje. Zašto je to poverenje na toliko niskom nivou? Evo i ja sam lično imao prilike da imam određenih problema. Osiguravajuće društvo mi je obeštetilo tu štetu koja se desila na automobilu. Zašto ljudi ne osiguravaju svoja domaćinstva, poljoprivredna gazdinstva? Koliko to zaista košta? Obavezno osiguranje vozila je, u stvari, sama reč kaže da je i obavezan vid osiguranja. I zato je ono i najpopularnije osiguranje na tržištu naše zemlje. A ostale osiguranja nisu toliko skupa, ali narod nije pre svega obavešten. Znači, na tome treba prvo da porade i domaće kompanije koje se bave osiguranjem, tako da bi marketingom i ostalim stvarima ta svest građana mogla da se digne, jer to zaista ne košta mnogo. Ja mogu da vam kažem samo, evo sada su bile, malo pre smo napomenuli, katastrofalne posledice što se tiče useva i plodova. Ja kod mene imam neke parametre, recimo osiguranje kukuruza, osiguranje pšenice, povrća, voća, grožđa i tako dalje. Evo jedan primer, recimo kukuruz na 6.000 po hektaru, na 6.000 roda po hektaru, osiguranje iznosi za celu premiju 3.188 dinara. E sada, subvencije daje i Vlada Republike Srbije, a daje i grad Niš. Tako da bi ono što bi trebao da plati potencijalni osiguranik iznosilo samo 608 dinara osiguranje od grada i 61 dinar osiguranje od poplave. Što je ništa naspram štete koja nastane usled grada ili poplava. Što se tiče pšenice, recimo 4.000 kg po hektaru, isto 606 dinara bi bilo u ovoj niškoj zoni, govorimo o Nišu i okolini, 606 dinara bi bilo osiguranje od grada i 61 dinar isto od poplave i bujice. Kod povrća, recimo, imamo razne vrste povrća, bila bi nešto veća cena, ali tamo su i kulture su skuplje, pa je zbog toga i premija veća. Ono što je aktuelno, što se tiče baš osiguranja useva i plodova, nema samo štete na usevima i plodovima. Videli smo sad u Obrenovcu i okolini da ima štete i kod životinja. Videli smo tamo da plivaju, plutaju i krave i svinje i tako dalje i tako dalje. Tako da osiguranje kod životinja je takođe vrlo, vrlo aktualno. Recimo krava na, jedna krava od prilike 1000 eura, znači 120.000 dinara, bez lečenja, sa subvencijom koju nudi država i koju nudi grad, koštala bi 1108 dinara osiguranika. Ako uključi lečenje, to je paušal sa lečenjem, znači veterinar izlazi na licu mesta, tu je vakcinisanje goveda, tu je lečenje, tu je telenje i sve ostalo, onda bi bilo negde oko 8.000.
a kažem da je samo vakcinisanje oko 2000 i te preventivne mere koje se sprovode. Znači, vidimo da osiguranje kao osiguranje uopšte nije skupo. E sad, sve s ljudi, rekli smo na nisko nivou, što se tiče osiguranja, treba da porade. Znači, i osiguravajuće društva, naravno, marketing i tako dalje, jer vidimo da su osigurali sada u Obrenovcu i okolini, naravno i ovim našim krajima, bila je poplava i prethodno i ovih dana, sigurno bi ljudima bile isplaćene štete i onda bi se drugačije osjećali, a ne ovako kako je to sada. Gospodine Veličkoviću, ja zaista baš upravo tako i želim da mi objašnjavate plastično da bi gledalci razumeli. Evo, na primjer, ja imam kuću, gazdinstvo, poljoprivredno imanje, životinje. Želim da se osiguram od poplava, grada, vremenskih nepogoda. Ljudi često dolaze u zabunu koji je paket zašta. Šta Dunav osiguranje nudi, koji bi to bio paket da ja imam, eto, ono što sam nabrao malo pre, koji bi to paket bio na godišnjem nivou da ja budem osiguran od svih vremenskih nepogoda, uključujući poplov? I da budem miran, da mirno spavam i da mirno uzgajam bilje, čuvam životinje i da očekujem prihod od toga. Baš tako. Sad ću vam reći, mi smo već Dunav osiguranje glavno firma Nišu sprovela akcije u Svrljigu. Što se tiče tog paketa, osiguranje poljoprivrednog gazdinstva sa osiguranjem sa usivima i sa životinjama, to bi na nekom godišnjem nivou, u proseku, sad kažem u proseku, bilo oko 10.000. Rekli smo... To nije ni 100 eura. To nije ni 100 eura. Ali od toga država 40% subvencioniše. Znači, to je već 6.000, ali tako. Od opštine do opštine. Grad daje subvenciju još 40% na to, pa bi to bilo negde oko 3.000 i nešto bi koštalo jedno domaćinstvo. Uključeno bi bile od požara, znači njegovo poljoprivredno gazdinstvo, sa svim onim što ono nosi, životinje koju poseduje, naravno, i imovina. Mi smo uzeli tu neki prosek na 2 hektara imovine, žito ili kukuru, što je ono najaktuelnije što sade ljudi u našem kraju. Kažemo, ljudi nemaju dovoljno poverenja u osiguravajuće društvo. Takav je mentalitet naroda. Uvek mislimo da će neko da zabušava prilikom procene te štete. Kako funkcioniše vaš tim za procenu štete? Ovako, znači, po prijavljenoj šteti, ako dođe do grada danas, po podnevnim časovima, recimo, pošto je on tada aktuelan, ekipa je mobilna, sutra dan je na terenu. Naša ekipa izlazi sa najmanje 2 člana, obiđu mesto gde je šteta nastala, ali naravno i sa našim osiguranicima. Osiguranici nas vode na parcelu gde je nastala šteta i mi pogledamo, slikamo i damo naše mišljenje. Puno puta se desi, verujte, da posledice budu mnogo veće nego što su trenutno. Zato i ostavljamo, pravimo predzapisnik, pa ostavljamo našim osiguranicima da ponovom dojavom ponovo dođemo na licu mesta i da utvrdimo stvarno stanje, zaista koliko su oštećeni, toliko će im biti plaćeno. Što se tiče Dunav osiguranja, mogu da potvrdim, ne mogu da govorim u ime ostalih osiguravajućih kuća, ali tvrdim da sigurno ima nekih nezadovoljnih, ali 99% ljudi su zadovoljni što se tiče procene štete i što se tiče osiguranja za kompaniju Dunav. Kad dođe do štete, komisija izađe na teren, odradi procenu štete. Za domaćina je to stani pani. Šta ću, kako ću. Koliko procedura traje od trenutka procene štete do isplate? Procena štete smo rekli da se radi odmah narednog dana. Ukoliko je obim veći, ukoliko je grad zadesio veće površine, možda potrebe dan, 2 i 3. Posle toga se ona obračunava i za 5 do 10 dana se sigurno šteta isplaćuje. Što je svakako značajno za bilo kog osiguranika. Čitao sam neke podatke, informisao sam se malo pre ovog intervjua. Bukvalno, broj osiguranika u Srbiji meri se u promilima. Kada je reč o ovim dodatnim osiguranjima od poplava, od vremenskih nepogoda, od grada. Kako je to u zapadnim zemljama? Pošto ste vi, znam, bili i na sajmovima, kontaktirate i sa osiguravajućim kućama u inostranstvu, verovatno. Kakva je procedura u zapadnim zemljama? Tamo je svesto o osiguranju na mnogo višem nivou, a negde je čak i obavezno. Tako je. Zapad je suprotno što se tiče naše zemlje. Svest je stvarno na visokom nivou. Tamo maltene nema ničega što nije osigurano. Počevši prvo svog života.
na zapadu nemate ni jednog čoveka koji nije sebe osigurao i svoju porodicu, kad su u pitanju deca. I zdravstveno, naravno. Naravno, ima više vrsta osiguranja, znači zdravstveno osiguranje, dopunsko penzijono osiguranje, naravno lično životno osiguranje. Svet je zaista na visokom nivou što se toga tiče. Zatim, obavezno osiguranje vozila kod njih je od zemlje do zemlje, znači varira to obavezno osiguranje. U nekim zemljama je obavezno, u nekim nije što se tiče Evrope, ali ima kasko osiguranje koje, verujte da možda je retkost da neko nema kasko osiguranje. Što kažem, opet razlika kod nas je da retko ko ima kasko osiguranje. Mada postoje više vrsta kod kasko osiguranja. Sad od osiguravajuće kuće do osiguravajuće varira. Mi smo uveli i mini kasko koji je aktuelan u zadnjim mesecima, pogotovo od jesena, od prošle godine smo ga malo intenzivirali. Tako mogu da kažem da je dalo neke rezultate i nadamo se da ćemo ga još više pospešiti u daljem periodu. Zapad ko zapad, ekonomska moć stanovništva je veća nego kod nas i naravno samim tim imaju drugačiju svest, mogu sebi da priušte sve vrste osiguranja. Naravno imaju svoju imovinu osiguranu, svoje kuće od požara pre svega, ali to je kao jedan osnovni rizik, obavezan rizik iz razloga što požar može izazove štetu i na okolnim kućama, pa je to tamo kao obavezno osiguranje, kao kod nas recimo osiguranje vozila što je obavezno, kod njih je požarni rizik malte neobavezan. Osiguranje mašina, znači svi koji posjeduju firme osiguravaju svoje mašine, znači od kvara, od posljedica visokog napona, niskog napona i tako dalje, tako dalje. Da, ali kad uzmemo to što ste rekli, veća ekonomska moć, kada uzmemo procene štete koje su nas sada zadesile zbog ove poplave i kad uzmemo cifru koju je potrebno dati za osiguranje, shvatamo da je to zaista minorno u odnosu na ovo što nas je pogodilo, pa su čak ljudi iz vlade Srbije rekli da razmišljaju da se osiguranje uvede pod obavezno za poljoprivredna gazdinstva kako bi i oni smanjili troškove države. Vratit ćemo se kasnije na te pakete koji su sada najaktuelniji u Dunav osiguranju, ali bi imao jedno pitanje sada, pošto ste vi iz filijale Niš, dakle Niš i okolina. Koliko vam se javilo posle ovih enormnih količina vode koje je palo na teritoriju Niša i okoline i ovih izlivanja reke, podzemne vode, koliko je ljudi tražilo obeštećenja koje je imalo osiguranje preko Dunava osiguranja? Da, želim da vam kažem da je onoj prvoj turi poplava koja je bila pre 20 dana, više se ljudi javilo za nadoknadu šteta. Oni su imali osiguranje svojih useva i plodeva, ali oni su imali osiguranje od grada. To je malo pre što sam rekao da ti dopunski rizici nisu obuhvaćeni. Mi ih obuhvatamo i mi ih nudimo, ali ljudi iz raznoraznih, rekli smo pre svega zbog toga što je svest niska što se tiče osiguranja, ljudi to maltene ne žele. Mada postoji mogućnost, ne kažem da nije, da ljudi koji nude osiguranje iz osiguravajuće kuće, naravno iz naše kuće, nisu to na najbolji način ljudima prezentirali. Jer ne verujem, malo pre sam rekao, ne verujem da neko neće da osigura jedan hektar pšenice kada ga košta poplava 61 dinar. Kada se bolje ljudima objasni, sigurno bi to i prihvatili. Jeste sigurno i naša slabost, ali jeste i ekonomska moć ljudi koji se osiguravaju. Što se tiče paketa koje nudite, ajmo sad nešto što je najaktuelnije i kada je reč o ovim poplavama, ali i kada je reč, eto sad idu mora, ljudi ostavljaju prazne svoje kuće, svoje domove, uvek postoji rizik od pljačke. Da vidimo šta to Dunav osiguranje ukratko nudi, pošto već pričamo o osiguranju, koje treba da bude, dakle sve ovo što nam se izdešavalo, treba da bude jedna opomena za sve nas i za vladu da mora malo drugačije da se radi od sada pa nadalje. Da, trenutno radimo na jednom paketu osiguranje domaćinstva, stvari domaćinstva. Kao što ste rekli, idu godišnji odmori, ljudi nisu kod kuće, pa je ta vrsta osiguranja sada aktuelna, naravno i putno zdravstveno osiguranje, jer svi oni koji odu u inostranstvu, kada imaju putno zdravstveno osiguranje, ukoliko dođe do neželjenog slučaja, do bolesti, do bilo čega, oni imaju pravo da se leče na osnovu putnog zdravstvenog osiguranja. Mi imamo razvijenu mrežu u Grčkoj, govorim isto za celu kompaniju Dunava i za Niš, preko švajcarske firme Korist. Tako da smo našli doktore koji rade na polisu. Znači, ne plaća naš osiguranik račun dole u Grčkoj, pa da ga refundira ovde kad dođe u Niš u Dunav, već imamo, sklapamo od grada do grada, skoro u svim većim sigurno, čak i u manjim gradovima po Grčkoj, imamo doktore koji, znači,
koji leče ljude na osnovu polise. Što je od velikog značaja. I direktno sa Dunavom refundiraju njihove ambulante. Naravno, i one su prijavljene. Mi smo državna kuća i to je to poverenje. Imamo izvanrednu saradnju ne samo u Grčkoj nego u ostalim zemljama, ali kažem da je Grčka ipak najaktuelnija, pa smo dole i napravili veći broj tih kontakta. Gospodine Veličkoviću, kažite mi, evo sad opet, nikako da se odvojimo od tih poplava, ali to je nešto što će da nas prati sigurno će nas pratiti bar još mjesec dana. Opet, da uzmemo hipotetički, ja sam vlasnik poljoprivrednog gazdinstva, hoću da osiguram svoje gazdinstvo. Gde da dođem, kome da se obratim i koliko ta procedura traje? Koju dokumentaciju treba da ponesem? O dokumentacije treba vam lična karta, znači ime, prezime, matični broj i treba vam naziv katastarske parcele. Ne mora broj, ne mora posjedovni list, pošto ipak to košta. Znači treba vam samo naziv potesa gde se nalazi parcela i onda možemo da zaključimo osiguranje usjevima i plodovima. Ja ovdje baš kod mene imam, ukratko bih, ukoliko imamo vremena, malo upoznao naše gledoce da vide šta to Dunav osiguranje, šta to nudi i šta osigurava. Šta je predmet osiguranja, to je šta ono možemo da osiguramo. Znači, žitarice, rekli smo, pšenicu, kukuruz, što je najaktuelnije za naše podneblje ovde. Zatim, razno bilje, kao što je industrijsko, povrtarsko i u zadnje vreme izuzetno aktuelno, lekovito i krmno bilje. Znači, svi koji to imaju slobodno, neka se jave. Nikole Pašića 32A, imamo ekspoziture u svim opštinama u okolini, tako da nije problem. Telefon je 248-733-018, znači 248-733. Sigurno će neko da se javi na telefon i objasniti šta i kako. Zatim osiguravamo voćarsko-vinogradarske kulture, aktualne su sada, znači. Osiguravamo ukrasno bilje i cveće, koje sada baš u jeku prodaje. Nešto što nije toliko aktualno za ovaj kraj, vrbe za pletarstvo. Zatim staklenike i plastenike, aktualne za ovaj kraj prema Leskovcu. Stabala voćaka, čokota vinove loze koje tek stupaju u rod. Stabale voćaka i čokota vinove loze koje su u rodu. Imamo plodove voće i stono grožje od gubitka količine kvaliteta. Sada je loša godina, vrlo aktualan vid osiguranja. Kišna je godina i sigurno je rod smanjen. Ljudi kažu na terenu da i pšenica slabije groda, kukuruz je tek izrasta. Još uvijek je mali, ko zna kako će se oporaviti, treba i sunca. Pa ćemo da vidimo koji su rizici obuhvaćeni osiguranjem useva i plodova. Pa obuhvaćen je grad, požar i grom. A dopunski rizici, ono što smo rekli da je kod nas mnogo umanjen u obimu prihvaćeno, to je prolećni mraz, poplava i oluja. Izuzetno jeftini, sem prolećnog mraza, oluja i poplava su izuzetno jeftini dopunski rizici koje retko ko zaključuje. Kažemo, sve to lepo što smo nabrojali, mi dajemo i neke, Dunav daje i neke popuste, a to je recimo 10%. E, to je bitno, da. Da čuju naši gledoci. 10% na teritoriji jednog naseljenog mesta, ukoliko je osiguranjem obuhvaćeno najmanje 30 domaćinstva. Znači, samo 30 domaćinstva u jednom selu, svi imaju 10%. Znači, mogu da se dogovore i da se udruže, 10% popusta. 20% popusta na teritoriji jednog naseljenog mesta, ako je osiguranjem obuhvaćeno najmanje 50 domaćinstva. Nije mnogo za jedno selo, moramo se složiti. I 10% popusta kod plaćanja premije osiguranja odjednom unapred. Zaključimo danas polisu osiguranja, vi je platite gotovinski i imate 10% popusta. E sada, kako plaćati ukoliko neko nema novac da plati odmah? Upravo to, eto da čujemo još to. Tako je. Može da se plati, rekli smo odjednom unapred, imamo odgovarajuće popuste, a može znači i na rate. Kako? Znači, kada prođe setva, 10% osiguranik daje odmah prvu ratu, a ostalo po završenu setvu ili berbu. Znači, on ima prihod od toga, može da proda to žito u određenom obimu i da plati osiguranje. Može na rate što se tiče kod životinja, one su aktuelne tokom cele godine, može da se plati na 12 mesečnih rata. Ja sam malo pre rekao da su to sasvim sita novac. To je nekde oko 1000 dinara ili 8000 sa lečenjem, što je zaista aktualno osiguranje pasa također. I to smo počeli da radimo. Znači, mogu da se obrate, rekao sam malo pre na telefon, 248-733. Dobit će sva. Nikole Pašića, 32 mogu da dođu. Dobrodošli su i možemo da im pomogu. Zaista minorne cifre u odnosu na ono šta nas je zadesilo.
Neka ovo bude apel i opomena za sve nas, za vladu Srbije, za celo građanstvo Srbije, da malo podignemo svest, da budemo pravi domaćini i da gazdujemo svojim domaćinstvima, ali da budemo zaštićeni, jer kao što ste čuli, moguće je sve osigurati, postoje razne olakšice, razni popusti, tako da nije teško kad pored svih onih troškova i truda i rada i vremena i znoji uložimo u obradu te zemlje, pa da i osiguramo od svih ovih eventualnih neželjenih posljedica. Hvala vam na ovom gostovanju. Gost intervjua, hoću da znam, bio je gospodin Miodrag Veličković, direktor filijale Niš Dunav osiguranje.